Tokom svog učešća u Zadruzi 5, Miki Đuričić u više navrata isticao je da ima izuzetno loše mišljenje o pobedniku ove sezone, Dejanu Dragojeviću. Sada je otkrio zbog čega je izgradio takvo mišljenje o bivšem cimeru, te nije štedeo loše epitete kojima ga je opisivao. U teškim uslovima jako cenim nesebičnost. Tu smo Dejan i ja drugačiji. Meni su u detinjstvu učili da prvo podelim sa drugima, pa šta ostane da uzmem ja. Dejan je sa tuđih rođendana i slava kupio piće i hranu, a pristojni ljudi koji se ne guraju ostaju bez posluženja. To nije radio samo Dejan, već mnogi. Oni kradu i kasnije ti prodaju nešto što tebi već pripada, rekao je pa je nastavio. Smatram da on nije kvalitetna osoba, prema mojim parametrima to je tako. Kada mu je za praznik došla porodica sa kojom je bio u lošim odnosima, on ih je pitao za psa, a onda u finalnoj večeri plače, kleči na kolenima. Pa što to nije radio kada ih je prvi put video? Pokazao je da je jako alav, da se grabi i iz čista mira je vređao ljude, udarao je nisko. Čovek je ušao u reality sa informacijama o ljudima, pripremio se da bi ih uništavao, rekao je Miki u emisiji Narod pita.